veoma neugodan protivnik, a to je upravo za vas igrače veliki izazov, s obzirom da se zaista možemo na pravi način suprotstaviti. Evo da čujemo vašu izjavu, šta očekujete od ove utakmice? Očekujemo sigurno jednu neizvesnu, tešku i zanimljivu utakmicu. Znamo svi kako se završi na prethodnu utakmicu u Aleksincu, da smo posle dva produžetka stvarno nesretno poraženi. Motivisani smo sigurno da im vratimo istom merom, tako da sigurno se očekuje velika borba i neizvesnost do samog kraja. Jak protivnik sa nekoliko jako dobrih igrača, imaju koliko preko 10 vezanih pobeda, to je svakako za vas izazov da vam prekinemo taj niz. Da, naravno. Oni su ubedljivo prvi, već su gotovo sigurno jednom nogom su već u KLS-u. Mi kod kuće igramo svaku utakmicu, naravno da pobedimo zbog publike i zbog nas pre svega. Tako da nadamo se pobedi, treniramo dobro